deca pljušte uvrede i psovke. Mensuri car žestoko zarat ili ti si dečko bolestan. Imaš problem u glavi nakon što je dao veliki budžet dao Mensuru Ajdarpašiću i raščistio nedoumice sa njim. Stefan Karić je dao veliki budžet Matoroj, a onda je došlo do nove svađe Mensura Ajdarpašića i Filipa Cara. Filip Car se obratio Mensuru Ajdarpašiću, zbog toga što mu je zamerio što je pozdravio Jovanu Ljubisavljević sa naša Jovana. Rekao sam da si šlihtač, to smatram, vidim da si neiskren, rekao je Mensur. Saslušaj me, ne laprdaj, ja sam sa tom devojkom proveo 10 meseci ovde. Ja sam joj dao krevet, ja sam bio njen pravi prijatelj. Bila je u stanju 2,5 sata da bude sa mnom kad mi je bilo teško, to je bilo možda jedino pravo muško, žensko prijateljstvo. Ja sam bio za njenu vezu sa Stefanom, ne sa Tomovićem, devojka zna koliko sam bio dobar. Jednom sam rekao jednu ružnu reč o njoj, a te tvoje fore, kompleksi, govorio je car. Nemam ja fore, ti si šlihtač jedan klasični. Mnogi su bili tako, pa su se pokazali, ti si jedan od njih, istakao je Ajdarpašić. Ti imaš problem sa svima koji su oko njega, ti imaš problem u glavi, ti si bolestan. Taman si se malo smirio, ali te je ovo probudilo sanom, odbrusio je Filip, a zatim su obojica krenuli sa uvredama. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.